Zova, kupina i kopriva su 3 samonikle biljke koje kod mene rastu prosto neverovatno. Ludo se i brzo šire i svaki put me dočeka neka nova biljka na nekom novom iznenađujućem mestu. Kako god, sve 3 su veoma korisne, a trenutno je zova u cvetu i to je znak da ovaj period treba iskoristiti maksimalno upravo za branje ovih cvetova. Kada nemam vremena, onda ih jednostavno osušim i ostavim za čaj, odnosno za period zime kada su prehlade i virusi na vrhuncu. Međutim, kada je vikend ceo na raspolaganju, onda je vreme za one akcije tipa sirup od ove biljke, ali kako ja nisam neki ljubitelj soka od zove, ono što se meni daleko više dopada je ono što ću praviti danas, a to je liker, takozvani Saint-Germain. Liker koji je dobio naziv po jednom delu u Parizu, za koga bi, ukoliko bismo ga kupovali, trebalo da platimo između 25 i 35 evra. Pa sad vi vidite da li ćete da plaćate tolike novce ili ćete se baciti na branje i pripremu, inače vrlo jednostavnog za pravljanje napitka. Za jednu flašu će mi trebati otprilike 20 cvetova. Međutim, kako su ovi veoma krupni, to znači da će mi verovatno ipak trebati nešto manji broj cvetića, ali od viška glava ne boli, pa ću taj višak iskoristiti već za nešto drugo, naravno. Kada su stabla zove ovako ušuškana i ograđena šumom, zaštićena od bilo kakvih onečišćenja, onda i ne moram da posebno obratim pažnju, odnosno da perem cvetove. Iz blizine se još bolje vidi koliko je biljka prepuna polena, pa je tako taj čarobni prah evo prenela i na mene. S obzirom da se meni ovaj zlaćeni prah izuzetno dopada, ja to ništa neću da čistim i skidam i otresam, nego ću biti ovako na par trenutaka zlaćena i ja. Ne znam da li je forenzičarima ikada padalo na pamet da možda iskoriste polenov prah sa cveta zove za ispitivanje otisaka prstiju, međutim evo kako izgleda kada se taj prah transponuje na jagodice. Dok je napolju tutnjala oluja, iskoristila sam taj intermezzo da pripremim cvetiće. Priprema podrazumeva odvajanje cvetića od ostatka cvasti. Iz ovog ugla se to daleko bolje vidi, a to je da sam odvojila isključivo cvetiće prepune mirisa, odnosno polena, a ovo ovde ide u kompost. Insistiranje na uklanjanju ovih najmanjih, najnežnijih delova drške može delovati kao sitničarenje. Upravo su finese te koje prave razliku između prosečnog i vrhunskog doživljaja, odnosno ukusa. Osim cvetića zove, u ovoj prvoj fazi treba će mi samo tegla, votka i nekoliko kriški limuna. Najpre ću cvetovima napuniti teglu. Što više cvetova ubacim, to će naravno liker biti aromatičniji. I zbog toga ću ja teglu ispuniti do vrha cvetićima. Jer ako nečega ima cvetova, ona bukvalno napada. Ovo ovde ništa nije bilo, to je samo niklo i evo za 2 godine uspela toliko da se razvije da sada baš napada. Cvetovima sam ispunila teglu, prilično sam ih sabila i odozgo ću samo kao neku vrstu poklopca da stavim 3 kriške limuna. Nisam ih ljuštila zbog toga što je ovo moj limun. Ovde se vidi razlika između onoga šta imam u gradu i šta imam ovde. Ovde nemam limetu. Inače da imam limetu, sada bih obrala i njome bih poklopila. Time bi ova mirisna nota bila manje citrusna, bila bi nežnija. A u stvari ovaj limun će da ublaži taj floralni intenzitet koji zova ima. I kao poslednji sastojak u ovoj fazi nalivam votkom. Votka je ono što ide u ovaj liker i ja to neću menjati. Cvetovi kao i voće su preliveni alkoholom. To zatvaram i stavljam negde na toplo mesto, otprilike
10 do 15 dana. Može da stoji i duže i u tom slučaju će boja ovog likera biti tamnija. Znači što duže bude stajao, sa ili bez cveta, on će poprimati tamniju boju, što ne znači da se ukvario, naprotiv, on će biti još aromatičniji. Osim zove i bagrema, u ovom periodu berem i cvetove orlovih noktiju. Još jedne izuzetno mirisne, a vrlo ukusne biljke. Ovde sam rešila da napravim eksperiment, pa da osim zove u teglu za liker ubacim i cvetove orlovih noktiju, koji takođe neverovatno opojno mirišu i cvetaju evo upravo sada. I opet kriškama limuna zatvaram kao neku vrstu poklopca. Limuna sam uklonila semenke, da ovo ne bi bilo gorko. I poslednje što stavljam je votka. Sve vreme mi se gura i čantra iza leđa, to je nešto neverovatno i dekoncentriše me. Ove dve tegle sada idu negde u kuhinju na policu, gde će ostati narednih dana otprilike 2 nedelje i nakon toga ću ih procediti i dodati onaj poslednji sastojak koji je neophodan da bi se formirao liker, a to je zaslađivač. Polako ređam teglu jednu do druge, jednu iza druge, uglavnom najnovije su upravo postavljene ovde, u kojima se brčkaju zova, odnosno zova i orlovi nokti. Red je da ovaj liker privedem kraju, odnosno da završim sam recept, a on podrazumeva najpre da se cvetovi odvoje od alkohola. Prvo ću ove krupne komade limuna i cvetova izvaditi pre ceđenja. Evo ga, iskoristit ću moj levak od vrk tikve i umesto gaze upotrebit ću ovu cediljku. Ovo se ispostavilo, ovo je kineska neka cediljka koja se pokazala kao fantastična zbog toga što ima jako sitno ovo sito i odlično zadržava čestice. Da bi ovaj alkohol postao sladak, naravno treba mu šećer. To ću sada presuti u stalnu bocu. Mogla sam da isfiltriram još jednom, međutim ja sam ostavila ovo da se spusti talog, tako da je liker na kraju ispao bistar. Baš kao što je kečap odličan sastojak u različitim jelima, tako je liker od zove fantastičan sastojak u različitim koktelima. I to je razlog zbog koga se za njega kaže da je kečap među likerima. Može se servirati uz različita alkoholna i bezalkoholna pića, a svima je zajedničko da ima dosta leda i eventualno limuna. I osnovni način serviranja ovog likera je da se doda mineralna voda. Ovo je bazični Saint-Germain liker. Međutim, on je vrlo ukusan i atraktivan ukoliko se doda i vermutima, belim vinima ili, na primjer, kombinaciji džina i tonika. Baš kao što je to ovde slučaj. Led, limun i penuševi džin tonik. Umesto ove varijante, jedna od najpoznatijih u koje ide liker od zove je šampanjac. Penuševo vino
u kombinaciji sa likerom u kojoj se dodaju sveže grančice ruzmarina. S obzirom da ja nemam šampanjac trenutno, osim onoga od takođe Zove, ja ću ubaciti u ovu varijantu gin tonika grančicu ruzmarina, pa ću to probati, odnosno u tome uživati narednih minuta. Ovaj cvetni kečap, odnosno liker, se odlično slaže i sa voćem i ono koje je trenutno najaromatičnije, a ima ga svud naokolo po livadama, su šumske jagode. I njih jednostavno izdrobim i ubacim u čašu u kojoj se već nalazi led. Sipam liker i nalijem penušavim vinom. I eto ga, još jedan rasklađujući divan recept. Osim ovih jednostavnih načina upotrebe likera od Zove, postoje i oni jače alkoholisani, odnosno jačeg dejstva sa viskijem i belancima, na primjer. Ali oni su previše zahtevni, odnosno nisu mi trenutno zanimljivi. U svakom slučaju, ovo je jedan od likera koji se vrlo lako sprema, a ima veoma široku upotrebu, a što je najvažnije, odličan ukus. Malo po malo, sastojak po sastojak i u samo nekoliko minuta nastalo je nekoliko različitih varijanti, od kojih svaka u sebi sadrži liker od Zove. Vrlo ga je lako jednostavno napraviti, a od njega se zaista mogu praviti različita čudesa, pa zašto onda to sebi ne priuštiti, tim pre što, evo, cvetova još uvek ima na pretek i tako će biti negde do kraja juna. A onda se spremamo za upotrebu bobica koje su upravo u nastajanju i čije vreme tek dolazi. Što se mene tiče od ovih različitih varijanti, ovaj recept sa grančicom ruzmarina je apsolutno čarovan.